Dragi naši, dobrodošli u naš nastavak zaručnički tečaj broj 3. Eto. Danas smo morali malo ranije krenuti jer je danas malo zeznuo godak. Tako. Iznenadni godak što nismo planirali uopće ovaj tjedan imati. Planirali smo idući tjedan kak je rečeno ponedljak. Ok, ponedljak idemo na Zelenga i to je jasno. A danas su nas ujutro nazvali i jednostavno samo najavili da je neko odkazao termin kod ovoga logopeda i da imamo termin hoćemo li leći. Podne smo imali... Evo ovako. Supruga je rekla sve istinito, ja ću vam dodati još. Ja sam par puta dok je gospođa Jerka koja je bila fizioterapeut, ne da kažem s njom bila, zašto je ona sad nas odstranila. Znači, u par puta, ono kad smo mi dolazili na fizikalnu terapiju, ja sam čuo sestre. Čuo sam sestre kako zovu roditelje, recimo cirka ima reći 9 sati i oni imaju recimo nekakav pregled da je oslobođen termin u 11, 12, nebitno. Ovaj put smo doživjeli i mi istu takvu priču ili sudbinu i desilo se to i nama. Samo kad je sad nama malo teže pošto mi imamo i taj zaručnički tečaj i to sve oko vjenčanja, di, šta, kako. I danas je nas ženska sestra sa Goljaka iz prijemne probudila. Dobar dan, ja bi trebala gospođu Mikitu. Rekao, ne, otac je tu. Ok, oprostite. Ovako, vidim da ste naručeni kod logopeda. Imamo danas slobodan termin u 12. Paše vam, ne paše vam. E sad, morate biti jako brzi, jer minute na telefonu i na mobitelu se okreću. Dobro. Znači, mi smo počeli jurcat po kući, ono, koda nas dinosaur naganja. Kava, doručak, idemo. Spontiraj jedan video za YouTube, ajde brže, ajde. Naravno, po putu dok smo snimali video, odmah sam ju bako obavijestio šta, gdje, kud. Ajmo, brzo, ajmo na tramba, ajmo pješice, da bi ja kod logopeda bio punih 20 minuta. Ljubavi moji. Mogli su nazad fizikalnu, i kad idem na Zelengaj, pa sam mogu ili prije, ili kasnije. Sebe, ajde nam i ti ući pogasa, sjetim tako učiš. Mislim, ne znam šta bi rekao, mali je možda i htio i duži i odspavat, i svašta nešto. Ne, rekao, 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 sam je neko 6, pola 7 probudio sam, bez, i bez nas, da nisam. Ali dobro, da, ali kad bi pojao opet bi zaspao. Da. Znači, tako da, je. Danas malo, danas ne znam šta bi se s ovom. Ni to će spavat, zaspao je od trga do bake, ali sad do doma ga ne možemo spavati nikako. Ne. Od bake sad kako od nas doma, ja više ono, sad smo na kraju zaključili da više preko doma nećemo baki dolaziti, jer nema smisla, malog samo uznemirimo i da. Onda odemo u 6-7 sati kad trebamo krenut, nema smisla više toga. I dogovorili smo se sad, suprug i ja, da ćemo, kad budemo nešto morali baki ostavljati malo ga duže od 2-3 dana od jednog vikenda, da mi kod baki nećemo, možda čak ni na ručak ići tih dana, jer ne, mali se jednostavno uznemiri i onda ga baka teško smiri. I tako, ja ne znam zašto to tako, makar... Jučer sam baš, ili kad sam već davno pitala i suprugovu sestričnu koja radi na Rebru, pa meni zbog sestra zašto je tako, kaže ona,
A on je sad u takvom, a puno sam puta tu frazu čula i kod drugih liječnika ovoga. On je sad takva faza da sad se vezao za majku i nema. Majku ne pušta nigdje od sebe. Dobro, to je faza pa će proći, valjda, ali ono. Mislim, dobro da je za baku, za mamu, za tatu vezan, da nije tak za nešto ono. Da, tako da, eto, šta bi drugo rekao, ali Bože moj. Ali tako smo odlučili da malca više nećemo uznemiravati, da bude s bakom, jer s bakom je koliko toliko miran. Iako ima te faze radi zubića, zubići mu rastu i to sad kutnace izbijaju i to jako boli. To nam je jasno i sad još ova 2 dana do kraja tjedna nećemo više ići, zato što će sad biti kuma. Ne. Sad će kuma automatski kumu poveze s nama. To ti je, ne znam, ono što je da baš baka govorila. Ako će s njim kuma napravi, izaći. Ma ne može kuma s njim, jer Pa ne on... možemo ni ja ni ti koji smo jaki, i baka koja je jaka. Ona je, ne znam. Kako je prošli put sa čašom po zubi vodala. Da. Tako da. Mislim, da može, ne može, ne znam. Ono, sjeti sve kako zna sa ovoga, kako se kaže. Ko zna s njim, onda mu je dobar. Da. Ako ne zna s njim, onda će mu još 3 put gori biti. Da. Tako da, eto, da. To je tako u životu kako je. Ok, ne kažem da kuma ne zna s njim, ali neću reći da ne zna s njim. Mislim na njegovu krštenu. Da. Ne želim reći ništa loše o kuma je super i sve skupa. Ne kažem joj ništa, nego... ne znam. Eto, pa to ti je tako, mislim, i oni da ne mogu nazvat i ta logopedica i taj njihov sustav na goljaku. Daj pogledaj kaj imaš za sljedeći dan. I da si ti onda mene nazvala, sljedeći, sutra imamo slobodan termin, jel vam paše? Tako da se ja mogu organizirati. Ti ovako sad, na blef, ko zna šta će biti dalje. Može me sutra naročite, vaš doktor ima slobodan termin, možete doleti. Reći ću ne, nema. Jer to se tako inače ne radi. Da ja odmah ono krenem na halo. To je, kažem. A ništa ne čudim. A dobro, ova doktorica koja je, koji su nas naručili kod kolegice danas, čiji nam je broj, zapravo nisu naručili, nam je broj dala, to možda žena radi na zelenom danu, ne možeš Dobro, da, ti tražiti eto. sad nešto, ne možemo sad tražiti nešto suprotno ako žena ima tamo Ne, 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 ne specijalizovanu. govorim ja govorim da Sad za danas. malo, da, Da danas. za današnji, za ponedjeljak da mali zelenaj. Isto ono. Pa ste prezi, imate pa ovo, pa ono, pa daj. A suprugi godinama prošao. Meni vremenski treba i sve to ono. Niko za nikog više nema nikakvog razumijevanja. Oho. Kako se sjećam, nije bilo ovih Konačni. skela. Neka. Neka se obnavlja. Pa dobro, nisam A i se... ružno, da. Fasada Novi je jako prozor, loše da. stanje. To je dosta stradalo u potresu. Tako da... Tako komentiramo o jednoj zgradi ispred nas. Da. Je tako da kažem. Jučer nije bila u stelama, a danas je. To Da. me malo začudilo. Mislim, nije mi začudilo, nego iznenadilo. Da. Tako da kažem. To je ono kako je. Ne mreš ti tu puno pomoći. Ono, zovu te, jel možeš danas, jel ovo, jel? Ujutro 8:30 nas zove ono. Dobro, nisu rekli da možete za sat vremena. Ono.
Eto, ljude, ki... Sad ti ispada da ga borimo, stano nešto ako neće... Ne, ma, to kaj pretplatnici pišu, ja sam se danas razmislio. Ja se više neću obazirati. Znaš, sami sebe brukaju. Da, to kaj oni pišu, nek pišu. Vidi se po njihovom tekstu koliko ljudi su ljubomorni. Da neko nešto od svog života nešto može napraviti. Ljubomorni su. To je ljubomorno, to je ono, ne sad ću ja vas gazit. Nećeš gazit, ne možeš ti mene gazit kad nisi u mojej koži. Znaš, ne možeš. Ti piši koliko god hoćeš puta da smo mi na cesti, jesmo i jel ti krivo, pa budi i ti. Jel ti krivo sad? Ajde za promjenu malo ali napad snimite video i uredite ga, da. Editirajte ga, šaljite ga na YouTube. Da. Pa ma ne znaju, oni su svi premutali, šta bi oni znali. Oni znaju jedino naći takve osobe pa... Ište što zadnji komentari stalno mrzavom. A ne, pitate se šta je iza kamere, šta se događa u kući recimo. Da. Odnosno točnije u mojoj kući šta se događa. Da. Hvatamo, zašto ne snimamo s njim po kući video, ga hvatamo na sve moguće strane. Ono. I onda dođu taki kad budu bili snimili video, kad budu editirali, kad ga budu uređivali, pa budu ovo, pa špice samo treba uređiti, pa bande, pa ima oko YouTube-a posla da boli glava. I sad će mi se neko na ovaj video nadoveda, šta se žališ? Nemoj raditi ako ti je teško. Nije stvar u težini posla. Ali neko ti da gotov proizvod, pogledaj, ako ti se ne sviđa, premotaj, preskoči vidim. Oni su stalno na cesti. Da, to vidite. Da. A ne vidite naslov videa, šta govori video. Da. To ono, kužiš. Jednostavno... Moramo malo snimiti nekad i nešto drugo osim samo odlazak doktora. Da. Ili shopping ili nešto malo opuštajuće. A ne stalno, neko će se onda dati, a pa šta stalno doktorima hodate? Da. Kad ste stalno bolesni. I onda na jedan komentar kad je bio, joj pogledaj njih, oni su bogati. Pa idu na more, pa kupuju skuplje pelene, pa je ovo. Pa dobro čovječ, ja sam ti ja kriv što ti nemaš para. Što ti meni, pa ja djetetu moram priuštiti ono što mu je potrebno, ne mogu ja kupiti jeftinije pelene pa da mu našteti. To, takvo ponašanje baš obožavam. A ne pitate zašto baš te pelene kupujemo, možda djete ima osjetljivu kožu, jedino mu te pelene pašu. Ma, kad bi oni razumijali, ne bi pisali takve komentare. Nekad su pelene bile... Ja se sjećam tetra pelena, još ovoga, gdje sam i ja, kao već veća od 10-11 godina, su ostale još par tetra pelena pa sam ih koristila za lisanje nosa. Ja sam tetra pelena imala, po 60-100 komada se peglala. Da, pa tak je bilo i kod nas, hajde skreći. Tak je bilo i kod nas. Znači, tak je bilo i kod nas. Pa se nije pitala imam li osjetljivu guzicu ili nemam. Pa sad doktori prave debile od djeci. Nemoj mu dat ovo, nemoj mu dat ovo, nemoj mu... E sad kad djeti neke stvari neće jest, e sad šta sad? Baka mu skuha domaći juhu, pojede dvije žlice. Skuha mu ovo, pojede žlice. I sad šta? A da smo mi njega od ranije dobi, učili da uđem u taj okus i miris i sve u tijelo, on bi danas drapao po tanjorima da se to ne... I sad dođe jedna pametna osoba, jedna pedijatrica, pa ovaj, pa oni, nemojte ovo, nemojte... Pa ja sam odgojen na kravljem mlijeku i šta mi fali, nije bilo bebi mila i svašta nešto. Pazi, doktori na Rebru su.
dali mami, kaže, pa dajte mu jednu trećinu kravljeg mlijeka i drugu vodu. I tako se i radi. Boga mi vučiš. Sorry. A kad samo zaobrazim, ili kad ti se sveći? A dobro, ili idi za mene da se ukažu, ili neka. Ili ljude zaobrazim. Tako da ono, užiš, o tome se radi. Doktori rade debila od čovjeka i sad ne znam šta. I onda ti dođe neka debilana na YouTube i oni su stalno vani. A dođemo pedijatrici, samo nam nabija. Trebate otići sa malim na rebro. Otići ovdje, otići na rebro, otići na golja, otići na zelenje, otići tamo, otići ovome, otići ovome. I onda da neko vidi kako se... Gdje god da jesam, na kojim god pregledu da jesmo, naruče za 3 mjeseca, za 6 mjeseci. I to je normalno da jesmo. I onda ti dođe neka debilana, kužiš i onda tebi, oni su stalo na ulici, oni su ovdje. E, dragi moji, vi imate auto pa ne snimite. Oni svi misle da je dijete ima tlak u ovoj državi danas. Slovenija je 3 puta bolja, bok te. Gdje god odeš, 3 puta je bolje nego u Hrvatskoj. Gdje god odeš. A mi smo tu radna snaga. Pa su došli Nepalci, pa su oni, pa su ono. I sad će biti kad bude bilo, recimo, čega ima, koga ima najviše. Nepalaca. U Hrvatskoj. I eto. Da se razumijemo, nisam protiv nikoga ni protiv. A nismo, ali kad gledaš da svaki narod, nekakva vlast, nekome, kužiš, se pomaže nekome. Samo šta, eto ti. No, da se pogledate, se mi tijepo nije. Kod djeca se specijalaju. Ma, a to me boli briga, znaš, samo kad se... Da, samo jedan primjer. Oni koji bi trebali biti uzor građanima. Da. Ne znam, ja kažem ne znam. I onda se neko ljuti ili nešto. To majstore, tak se vozi. Svašta. Tako da kažem, ono. Sve je to meni okej, sve je to meni u redu, ali bože moj. Ne znam šta bi čovjek rekao. Ne znam kako, šta napravi čovjek. Danas se s tim konjakom toliko malo uznemirili da je on. Ma je, užas. Da će sad smiriti jedva ga baka smiri. Ja, smirio se. Izgledao da se smirio čim ga je uzela na ruke. Ali sumnjam da ga je uspjela utišati. Da. Bar ga nisam čula da je vikao u... od gora. Ne, prozor je gorebne pa. Da. Pa se nije čuo. Dobro, sudje je bio na poslu, ali to ne znači samo super ga neće reći, uj, danas je bilo šov kod Katarine. A ja ne znam šta Ivan smije. To je ova logopedica kaj se našla pametna, pa treba ovo, pa treba ovo, pa on ne pomaže, to mu ne pomaže. Jedan ona hoće nama pomoć, ali i to ne pomaže kada ona sebi zacrpala. Ja sam rekao, idemo presući Ivane Pernane, popiškim sam, ovo ono, ma kak je. Ne znam šta bi čovjek, šta bi čovjek rekao. Ono, jednostavno kažu. Ozbiljko. Ti si. Ozbiljko moj. Da, tako.
Ne znam, ne znam, jednostavno, ne znam šta i kako. Ne, ne, ne. Da. Svi nam pomažu, svi nam svi nešto pomažu ovako, onako, tako da... Ne znam, ne znam. Ne znam ljudi dragi, kaj da vam velim sad. Kažem, eto, to je ono koje smo sad rekli u vezi današnjeg iznenadnog... Ali ne, ali oni imaju glupi nastup. Pa nisu svi roditelji, Bog te, doma i čekaju njihov poziv. Neko radi, neko je negdje. Možda je mali u vrtiću. I svašta nešto. I što sad? Ono, bistri su, jako su mi bistri. Baš sam mi bistri. Kažem, ne znam što bi... Te onda, znači, tata zove šefa, čujte, zvali su me z Goljaka, moram ići po sina u vrtić i jurit na Goljak. I tak tri put napravi, četvrti put će dobiti otkaz. Sam, ne znam što bi čovjek rekao više. Ili suprugu muče s posla majke. Da. A djete sa vrtića i škole izvuku i gotovo. Da. Još lako ako djete ide na Goljak u školu. Pa ajde. Dobro, ajde. Onda dođe psiholog ili pedagog ili neko pa kaže, dobro, izvuku ga iz škole. A dobro, to djete može sam, pa onda pozove roditelje na razgovore kad dođe po djete. Ali kužiš, meni je ovo brutala nad brutalom. Kužiš, šta, ne znam šta bi čovjek. Više. Moraju biti na rezervi da bi ono. Da. Roditelji moraju biti na rezervi i biti pametni. A da sam odbio, da sam recimo odbio, šta bi se desilo? Šta bi se desilo? Ne, da mi je do 12. Da. Isto kao i ona kad je kod fizijatra, kazam se ja prijavio, u trećem mjesecu oni popunjuju 15.7, 6. mjesec, tako. Pa mislim, daj nemi, daj nemi, molim se. To je tako. Stvari stvarno više ono, nemaju... Ne, neko i stvari su ono, katastrofa. Bata treba ono, isto svoj mir malo, da se smiri malo, da dođe k sebi i nju glava boli već. Od tog vikanja, deranja, svega. Ne znam, ja kažem ne znam. Tako mi nekako žalosno i to je ono. Ja sam znala da je tako tim. Ušli bi prije Ivanova krštenja tjedan dana na ovaj zarušnički. Organizirale bi isto vrijeme. Da, pa to je rekla i mama danas. Pitali bi samo samo što bi bilo ranije onda. Toru i Alena, da li žele biti kumovi, ako htjeli biti, a priznaje biti sigurno, i mirna Bosna. To bi se isti dan sve odradilo i ne bi trebalo ništa biti. Samo onda opet mene oblačili u bijelu haljinu, pa ovo pa ono, a 11. nije bilo biti. Dalje ga, da? Još se ja sutra moram srediti do kraja, ali da, u subotu smo spremni. Tako da. Thank you.
E sad ćemo tu na sednici. Dragi naši, mi se tu rastajemo. Tako je. Ne, ne znam kaj mu je. Ajmo. Ne znam šta bi to bilo nešto privatno. Ili zašto. Ili neko, eto. Dvojica, da. Eto, ljudi, mi pomalo dolazimo do naše stanice. I, eto, zaručnički tečaj broj 3. Da. Danas ćemo vidjeti što će se dešavati. A do tada, vidimo se u idućem videu. Tako je. Evo nas. Došli smo tu pred... Evo vidite, tramvaj nas je ostavio, čeka da... To je tramvaj s kojim smo mi došli i on čeka da... Mi smo kućemo, išli smo, došli sad trebno prije što treba. Tako, evo vidite i linija. Ne znam kućemo ići. A ne znam, bro. Da idemo... Jedino što mi pade na pamet, Avenue Mall, gore ovaj McDonald's, ali baš mi se ide jedem ništa, ne znam šta ću. Pa ne znam ni ja šta mene pitaš. Ležero, možda kava, ne znam. A kava mi se ne pije, kasno mi je. Ne znam, ljubavi, ne znam, čekaj. Čekaj, ja, sviđa, ne. Još tramvaj stoji, o majke ti... Još se nije upalo crveno, zeleno. Crveno, aha. Dragi detovci, molit ću vas da krenete... Dobro, ne, već sad... Dragi detovci, molit ću vas da krenete svi preko crvenog svjetla. Evo, ga sad je krenuo ti. Da. Daj, ne se izaš. O majstre! Aj, došlo vrijeme, sad se ženim ja. Moja mala djevojčice, daj slava. A to je starinska pjesma, znaš koja je najbolja? Koja je in pjesma? Pazi gume kje. Ošneš. To se je nekad pjevalo. Sad se pjeva, vadi kume, keš, keš. Nema više, oš, neš. Nema više. Dobro, to sam oras. Pravljamo o pjesmama i to, ali... Vadi kume, keš, keš. Hoćeš ne? Ne znam kaj gdje mučim. Vadi kume, keš, keš. Samo moj kum ima merđu. Mislim da je to... Nema veze, ali vozi merđu, jebiga. Zgodan kum, zgodna kuma, a zgodan i auto, sve u kompletu. Da. Pa da. Vadi kume, keš, keš. I kam ženice idemo? Ha. Idemo u Avenue Mall pa kod nas noge odnesu, ne znam ja, ništa mi drugo ne pada na pamet. Pa dobro. Ništa pametno nemam. Ajmo se mi krknuti jednu pivu pa ćemo biti veseli. Da. Trudnica baš ne znam da smije piti. Pa ne znam. Mislim ja ne bi imala ništa protiv pive da jedna čaša pivu. Aha, da jednu mrkneš. Ali sad... I lijepo me... dođeš tamo, onako mrtvo ne, pijam. Pa ne, baš da se napiješ, ali... Ali sad kao trudnica, mislim da ne.
artefaktu mogućnosti izbjegavam, a ako baš ne mogu, onda čaša. A, čaša. A kad piješ pivo, fučka ti se živa. Da, da. Da moram nazdraviti ili nešto, to ne mogu dati košaricu, ali jedna čaša dosta i to ne cijela, nego pola. Pola, pazi, ona solidna. A ti moraš smrknut flašu pive i onda si žensko. Da. Nemoj mi pit ko tetkica, pa nisi. Pa sad, inače normalno, ali sad ne, dok sam trudna, ne. Pola čaša mi. Znaš što znači biti žensko? Kad ti mrkneš jednu flašu pivice, onda si žensko, onda dobivaš... Ili čašu vina, recimo crnjena. Tako, vidiš. I za... Dobra gručka, da. A dobro, imat ćeš sad uskoro u restoranu. Da. A čujem, makedonska vina su sigurno dobra. Aha. A mislim da se da oni imaju njih razine. Tamo. Da, pitate se zakaj smo došli tako rano. Pa eto tako. Zato nas je mali potjero iz maminog stana. I to je to. Mi se nalazimo pred Avenija Molom, javimo se kad idemo dalje. Da. Evo ljudeki, mi smo bili u McDonald'su večerat. Nas dvoje. Zapravo troje, jer je moja supruga trudna. Šta god da je. Ja sam mislim da ti nešto htjela popiti, ali pošto nije mi se dala samo da pijem, pa sam uzela nešto za pojest. Ali najviše radi toga da nešto meni zadnje vrijeme stalno mi nešto napuhava. Pa sam sad uzela jednu malo manje od pol litre kole, pa sam to popila. I dobro. Da. Tako 4 da. Deci. Pa nije ni moja ništa velika. Tako da, ne znam gdje bi ti čovjek više rekao, ali možda. Thank you.
napravljeno ko stepenica, gle ono. A čuj, jel se? Pazim na nogu sad, pak iza mi ono. Tamo. Moraš padit kam. Krećemo. Da, dušu, da, dušu. Znam ja kam mi idemo, ne moraš ti mene vodi, znam ja put do crkve. Maš? Da, znam. E? E, e. Zato imam pametan telefon. Znaš, znaš ljube. I sve se, on ti sve kaže, kucaš bilo šta. Ne znam. Ima čuda da doma ispred centra na ljekarni nikoga. Da. I seks na eksu, kucaš i daj točno. Šuti. Točno ti se kaže šta je. Ne? Ne, dvježena ljekarna pardon, ne centra. Centralna je ona na trgu. Jel idemo dobro? Aha. Aha. Da, da. Tako je to, ljudi moji. Sad ćemo mi vidjeti. Eto vidiš, uspjeli smo i ovaj kadar izvući. Da. Je, je. Šta možeš? Sutra još malo... Prekstra još malo pospremamo. Je, je. Sutra prekstra. A još ćemo. Sutra bi mogli voziti reciklažno. I ne znam, možda... Malo ormare pospremiti. Da. Mogli bi, mogli bi. Da. Ono je skinderbetak. Koliko toliko pospremiti. Da, stvarno, ono je baš ružno. Ono, igraonice zapravo. Ono mu više kao igraonica dođe nego kao kinderbet kad mi spava. Da. Da, da. Aj, dobro. Joj, a mi moramo ići na ispovijed. Mhm. Znam. Aj, aj, aj. Kad ćemo to odraditi? Onda bi trebali, obično ti suđe sad pol sata ili sat vremena prije misije ispovijed. A sad trebali bi otići na ispovijed jedan, ne stignemo. Ne znam što bi rekla. Čekaj, kako mene svećenik zove? Razbojnik. Da. Ponome iz Biblije. Da. Dijelu. Mogli bi otići kod razbojnika. Jo, da li poći. Da. Ali mislim da to nije ispovjednik. Da imaš, na stranici ti baš piše da ko su ispovjednici. Aha. Njihovi. Da, okej, okay, onda on mora imati titulu za to. Pa ne, ali imaš određeno ko... Ljudi, zatvaramo vlagu, u blizini smo. Pa se vidimo kad izađemo. Tako je. Da, ja sam slučajno prekinio video, evo ga, tako da smo mi završili ovaj dio dana, pričali... Prečeli zapravo. Da, eto, pričali smo. Pričala nam je žena koja se bavi s parovima, koja ne mogu imati svoje vlastito dijete ili prirodni put. Da su na kraju i prirodnim putem postigli ovoga. Da. Da imaju, jel da su bili jako... skeptični prema metodi prirodnog planiranja obitelji. A na kraju da su se osvobodili i da su zapravo zaključili da je to jako dobro. Da. Imali smo na početku test. Čekaj, koje pitanje bilo postavljeno? Pa zašto smo kao, zašto smo sjedni s drugim? Da. Ono me zbogla na početku, nisam ovoga, nisam se nadala da će postaviti mali test, pa ono, nisam uopće o tom ne smišljala, ono, mislim da mi smišljat će svoje i idemo... Kuk. Pa dobro. Kuk. Ma ja tebe ne bi mijenio za ništa. Nija tebe. To kaj mi imamo u kući, takvu ženu kakvu imamo, bomo mi nju zgazali. Jel, sloga je uvijek
najbitnije. Ona malo previše zadavala i zakon je bude se sve. Nema više. Zakon... Znači imamo rješenje, i tak se ne viđamo, niti no. Slušamo. Budimo zakon stisao i... Dobre podjeku sad. Neka. Zvajanje. Mislim da će zašutiti, da će se maknuti od odvjetnice i od svega. Da neće više imati živaca za... Ma ona ovako nema živaca, pa ona često pucka za živaca. Mislim, neće se sad... Ma ne. Ne, ja isto. Ali samo kažem... Ja mislim da ono uzela odvjetnicu samo da bi preko nje razdvojila sve. A mogli smo kao normalni ljudi razgovarati? Ma nije ona normalna, da je normalno razgovarala bi s nama. Pa to ti kažem, nama, da. Ali nije, eto. A dobro, nećemo se više s njima petati, jer smo rekli da ne, nećemo samo više nismo vidjeti. I gotovo. Ma ne, ono. Neću ovaj. Ništa, ali kažem. Uđemo u brak kako treba, proda se stan njoj i nek se ide. Ali znao da nije ga dobila dobrom namjerom, nego ukleto prokleto. Oteto se, kaže on dobro sad. Da, oteto prokleto. To je stara uzrečica. I nismo im mi izmislili. Tako je. Eto. Nikad srećete ono što nije pravilnim putom dobro. Da. Drugim riječima. Da. Da sad baš ne govorimo tako, mislim, punim. Znaš šta bi ja, sad mi ova ženskica dala malo soli na rep. Ja kad je ona pričala o svom braku i o tom svemu, to je okej, okay, to slažem se s njom. Ja bi svakom našem građaninu Zagreba i okolice Republike Hrvatske da ide, da ode u crkvu i da se pomoli, da ode, da se ispovijedi, da ode tu i tamo na koju misu, da je Bog pamet malo prosvjeti. Znaš, jer ja ti sad znam, to su meni prijatelji još pričali odavno, kaže, teško je i umrijeti ako si u grijehu. Teško. Ono što je više puta jedna stara, mudra osoba rekla, život bez Boga nije život. Jeste. Ali teško je i umrijeti u grijehu. Pa to je istina. Ali ako ti od početka nemaš život bez Boga ne može biti nikad. Tako je. Jer onda ideš onom drugom. Tako je. Vrag crveni. Makar možeš, da. Makar možeš ti biti dobar čovjek i ako si ateisti se i pomagati sve skupa. Da. Ali opet... Ali nemoj činiti drugome loše. Znaš. Nemoj činiti. Sad da ne bi mislili da nekog pocijenili. Ne. Ja sad više na nikoga ne pucam. Čekajmo tu. Ja na više sad na nikoga ne pucam. Ja sam svoj film ispucao. Ne, to kažem globalno. Ono. Da, ja isto. Ne, kažem sad, kažem samo da se neko ne bi našao sad upoznao, prepoznao, to mi našao vrijeđen. A znaš šta, boli mi briga, ako se ko nađe, nek se nađe vrijeđen, ja ću mu sad reći iskreno pravo stanje Boga. I to što je ova ženskica pričala je, upravuje, treba živjeti zajedno s Bogom. I to je to, život gurat na temelj Boga i gotovo. Jest, možda je malo glupo, ali ti Bog ne može dati posao. Na posao moraš ići, moraš pa, raditi. Pa dobro, da. Ali ovo što je rekla, Bog je živ, odnosno je. Isus je živ, jer sam ja to na svojoj koži osjetila. Jer da ja nisam nakon ove nesreće, da sam recimo krivo pala i da sam slomila vrat, a šta bi doktori mogli osim proglasiti smrt? Da. Ništa. Da. Ili da mi je recimo pukla, ne, baš pukla, ne napukla, nego pukla kičma. Ne bi ništa mogla. Da, istina. Napraviti, više prohodat ne bi mogla. Je, istina. Daleko od toga, tu si u pravu.
to je ono, mogli bi oni meni skrpat nogu i sve skupa, ali više na nogu stat nikad ne bi, na noge više nikad stala ne bi. Da. Istina, istina. Da, ovo što govorim, to sam ja na vlastite koži doživjela. Meni je to nesreći jako sadala kralježnica. I to na dva mjesta mi je napukla. Imala sam sreće što sam, točno se sjećam, jedna mlada doktorica je došla odmah dan ili dva iza toga u vizitu. Kaže, imate sreće da vam je samo puklo nešto krivo, vi više ne bi prohodili. Da. Imali ste sreću u nesreći što su vam samo kralježnični vrsni vršci napukli. Jer da vam je puklo kralježa gotovo. Nema tu više nikakvog, nema pomoći više. Ja, istina, istina. Jer meni naime puko C3, znači ovaj tu, i TH3 do TH7. Vidite ljudeki, mi sad čekamo tramvaj. Znači C3 sam imala napukli i to je... Vi ako nas ko gleda da ste liječnici, znate o čemu pričam. Da. Mi sad čekamo tramvaj koji dolazi za 3 minute i od tu se oprostamo. Da. Šerajte, lajkajte, komentirajte i dijelite. Tako, da sljedećeg videa je pozdrav. I dijelite naš profil na YouTube. Da. Da. Pozdrav. Pozdrav.